Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Oni koji vole, očekujući nešto za uzvrat, u stvari samo misle da vole. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji govorimo o sportu, o slatkišima, sreći i energiji, domaćoj radinosti, a uživamo i u dobroj muzici. Tajna slobode počiva u hrabrosti. Vreme je za naše novo druženje. Dobrodošli. Za vaše dobro raspoloženje. Štikle i kopačke. Životni savjetnik. Dekubaž restauracija. Slatka zadovoljstva. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote, Mimi, svečane i modne frizure, nega kose keratinom, Bibabulous, Steam Pot, brazilsko ispravljanje kose, zaštita kose Olaplexom, novo, hit u svetu, Split Ender, uklanjanje ispucalih krajeva kose, profesionalna šminka, nadogradnja noktiju, potamnjivanje tela, airbrushom, nadogradnja svilenih trepavica, japansko isrtavanje obrva, trajna šminka, usana i kapaka. Salon lepote, Mimi. Gledate emisiju Ritam Pazove. Ja sam Milan Kalinić i puno vas pozdravljam. Poštovani gledalci, pogledali ste ko su moji vaši gosti. Muzikom koju obično počinjemo naše druženje, veseli smo raspoloženi, nadam se da ćete i vi biti za par minuta. Milica Nikolić, moja vaša gošća, dobro mi došla. Bolje vas našla, poštovanje. Ti voliš da se družiš sa televizijom, odnosno sa mojim kolegama. Uvek. Ovo je drugi put kako si naša gošća, ali ovoga puta malo si starija, sazrela si i nešto kasnije će nam se i Dalibor pridružiti, pa ćemo čuti i kako pevaš. Šta se dešava kod tebe? Evo, ipak si se odlučila da kreneš putem narodne muzike. Pa da, završila sam školu. Nekako se pokazalo da je to neki bolji izbor za mene i da mom ličnom glasu više odgovara narodna muzika. Mada, ja na svojim nastupima volim da otpevam i ponešto od zabavne muzike. Dobro, nešto ćemo i čuti. Da, naravno, naravno. Dobro, pohađala si i školu etnopevanja, etnomuzika, ali i glasova Nade. Da, glasovi Nade. Evo, ovim putem želim da pozdravim Nadu, koja mi je jako mnogo pomogla. Ja sam završila taj prvi stepen. U kom smislu oni vama pomognu da bolje pevate, ukazuju pa na greške? Vam, šta se dešava da, na tom da, času, naravno. Recimo? Pa na časovima kao prvo učite znači, tehniku disanja, od toga sve kreće. Da bi jeli pevali, morate da uzimate vazduh. A da bi uzimali vazduh, morate da ga uzimate pravilno, da biste pravilno i pevali. U suštini u prvom nivou ona vas uči o uzimanju vazduha, o pravilnoj dikciji, o pravilnom udahu, izdahu, vibratu, nekim osnovnim stvarima, ali u suštini sve su to stvari koje naravno pomažu da vaše pevanje bolje zvuči, da sve to lepše izlazi. Tako da, jako mi je pomogla. Nisi više u Novoj Pazovi, sad si više Nisam. U Staroj sad Pazovi. Sad sam ovdje prešla kod vas. Uskoro ćeš biti i gospođa Barnak. Pa, to ja očekujemo se uskoro. Evo sad, ako gospodin Barnak gleda, evo, da vas poslaš. Trebalo bi. Da. Što voliš inače da pevaš? Voliš Anu Bekutu, recimo, da, i čućemo, odlučila si se, recimo, baš za njene tri pesme. Da, tako je. Ana Bekuta je neko, kada bih ja, na primjer, razmišljala za neko buduće vreme, kada bi mogla biram na čiju će mi karijeru ličiti moja karijera, nekako bih mnogo volela da liči na karijeru Ane Bekut. Sa nama je i Dalibor, da ga pozovemo pa da mi zapevamo. Tako je. Uživali smo
Hvala. Pesmama, dopada mi se kako pevaš, ali dopada mi se što hoćeš da učiš, što hoćeš da se usavršavaš i da još bolje pevaš. Da, naravno, naravno. Ja smatram da svakako treba čovjek da ulaže u sebe i da naravno ni proizvodi svega toga neće izostati. Koliko je neko uporan, uporno se uvek isplati. Sve počelo u kudu mladost? Tako je. Imala sam 10 godina kada sam krenula prvo da igram folklor. Nešto kasnije, Saša Maziljanin, mentor etno grupe pevačke, me čuo kako pevam i to mu se svidelo i pitao me da se priključim pevačkoj grupi. Tu sam bila jedno 5 godina i stvarno nam je bilo lepo. Lepo smo se i družili, svašta smo nešto naučili, imali smo dosta koncerata zajedno. Sve u svemu jako je bilo lepo. Nastupaš, radiš, gledalci mogu da podsete tvoju Facebook stranicu, ti tamo i objavljuješ. Da, ja tamo redovno objavljujem svoje nastupe, mada sad u narodnom periodu imam više privatnih proslava, ali sad jeli kako ide proleće, klubovi se otvaraju, bašte, kafiće se otvaraju, tako da bit će dosta i nastupa koji su za širu javnost. Jeli. Radiš sa svim kolegama, kako to ide? Oni tebe pozovu, ti njih pozoveš, kada tebi treba recimo instrumentalista pa zoveš ih, ili kad njima treba pevačica, oni tebe zovu pa se nekako dopunjujete, ili tako? Da, naravno, ali iskreno više pošto mi konkretno ovdje u opštini i šire, uvek je nekako bio manjak pevačica. I onda pevačice imaju taj problem da ih više kolege zovu nego što one zovu kolege. Jer nekako ja iskreno volim da ako nas neko zove na svirku, da prezove moje kolege, ja nisam neki pregovarač iskreno. Tako da više volim kada moje kolege mene pozovu. Znaš li koliko pesama znaš? Nisam brojala, ali jako mnogo. Ih mnogo znam, da. A šta se desi kada u tom trenutku neko naruči, a ti nisi baš sigurna? Pa dobro, uvek je tu telefon kao podsjetnik, kako se kaže, Google. Nađe se. Uglavnom sve pesme koje pevam i koje možda i slabije, znam sam negde čula. Nije bitno da li na radiju, imam jako dobro pamćenje i onda kad ih odslušam jedan put, dva put, nije mi problem ni da je otpevam. Naravno, neće to baš zvučati kao neke pesme koje sam jako lepo uvežbala, ali elem. Milice, hvala što ste bile moja gošća. Hvala vama. Hvala tebi, hvala Daliboru, prijatelji naši, mi se te pozdravljaju. Hvala. Kad postaneš slavna, nemoj me zaboraviti. Neću. Dođi da kažeš. Putem želim da pozdravim vašu divnu ekipu ovdje u studiju. Želim da pozdravim svoju porodicu, svog supruga, mamu, sve moje prijatelje i, ali kako se kaže, sve koji me znaju. Želim ti puno uspeha. Hvala. I budi uvek tako. I ja vam želim vedra, da uvek imate lepe goste i da uvek ovako lepo pevaju i da se uvek druže ovako kao što se ja danas s vama družim. Hvala lepo. Hvala također. Ja sam Borka Dakić, državni šampion u obaranju ruku. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Nastavno je dalje, poštovani gledalci, o sportu pričamo. Moja i vaša gošća, Svetlana Bilić iz Rume, a gospođa je fudbalski internacionalni sudija. Dobro mi došli, Svetlana. Hvala, bolje vas našla. Jel muškarci vole kad su u vašem društvu? Pa, već su navikli, tako da me smatraju kao njihovu prijatelje, kao da smo jednaki otprilike, tako da. Jako je davno počelo, vaši su bili si u sportu, ali tako, trenirali sport u porodici, pa ste se vi nekako logično opredelili, ali ste jedini sudija. Pa i brat mi je isto sudija. I brat je sudija. Tako je, da. Pa u suštini cijela moja familija se uvijek bavila sportom, tako da su nas i brata i mene, kada smo bili još mali, usmjerili da se bavimo i mi sportom, tako da izabrala sam, između ostalog, trenirala sam košarku, istoni tenis i gimnastiku i onda sam se posle opredelila da se bavim fudbalom. Dobro, preko 90 utakmica ste li tako sudili? Tako je, to su međunarodne utakmice i mnogo, mnogo više u domaćem prvenstvu. Sve je počelo pre 16 godina. Prva moja međunarodna utakmica je bila 2006. A 2001. sam počela se bavim suđenjem. Tako da sada imam trenutno više od 90 međunarodnih utakmica, od kojih dva evropska prvenstva i jedno svetsko i dva velika takmičenja koja su najavim. Dobro, nije bilo lako, i tekako je bilo i znoja i rada. Sve one devojčice koje bi htjela da krenu vašim putem, šta im preporučujete? Izuzetno je zahtevno i teško, ali isto tako i lepo. Tako da u suštini svaki opštinski savez ima svoj fudbalski savez koji u okviru saveza ima svoju sekciju za suđenje. Tako da kogod hoće da se bavi ovim izuzetno teškim, ali jako lepim pozivom, može u svom gradu da se raspita i da počne da se bavi sportom. Vrlo lako skitate štikle, oblačite kopačke, oblačite šorc, to je postala rutina, ali tako rutina, normalno? Rutina, tako da to je najnormalnije i nikakav problem nije. Kako je bilo u početku? Nije baš bilo jednostavno. Malo je žena koje se usuđuju i krenu putem muškog
sporta i tako da kažem, mada više nema muških poslova ženskih, ali tada je sigurno bilo drugačije. Jeste, bilo izuzetno teško, s obzirom da u to vreme nije bilo toliko žena zastupljeno u fudbalu. Sada je se situacija promenila i mnogo je zastupljenije na ovim prostorima, ali u početku je bilo izuzetno teško zato što sam se bavila sportom u nekoj drugoj sferi. Bavila sam se košarkom, koji je opet totalno drugačiji sport, drugačije publika dolazi na takve utakmice, a ovamo ipak sam krenula od najnižeg nivoa gdje je trebalo da se izborim za svoje mesto, ali je sada jako lepo pošto je prošlo mnogo godina, mnogo rada, truda i sada sam na nekom višem nivou gdje sada mogu tek da ubirim neke plodove svoga rada. Po FIFA vi ste pomoćni sudija, ali tako možete samo znači da budete pomoćni sudija, niste glavni sudija nego pomoćni. Imali neke razlike? Dobro, glavni je glavni, to se razumeva. Tako je, ali u suštini sarađujete. Da, odgovornost je podjednaka i saradnja isto tako. Možda je ranije bilo malo veće razlike, ali sada je to, odgovornost je podjednaka i na glavnim i na pomoćnim sudijama. Jer se nekad konsultujete, vaša odluka mora uvek da se konsultuje sa glavnim sudijom? Pa, u većini odluka se sada konsultujemo kada imamo komunikaciju, to je na međunarodnim utakmicama i na utakmicama višeg stepena, recimo na Superligi ili na Prvoj ligi Srbije na kojima sam ja, tako da u suštini konsultujemo se što tiče svega. U početku je bilo i dobacivanja i jeste. Malo neprijatnih stvari i po vas, kako ste vi tada reagovali? Pa, tu u stvari ne možete ništa. Ne može, to ne može da se utiče. Prosto, u početku je bilo jako teško i bilo mi je nezamislivo da ću moći da izdržim takav pritisak, međutim, vremenom čovjek ugugla na sve, tako da sada mi budi simpatično kada nešto dobace, ali je sve manje i manje, verujte, tako da ljudi su već navikli na ovim prostorima da viđaju sve više devojaka na fudbalskim terenima, tako da to više nije kao što je bilo ranije. Koju utakmicu pamtite? I pamtit ćete? Pa, u suštini, svaku utakmicu pamtim na neki način, ali ova velika takmičenja, pogotovo koja mi se sada desilo, sada u novembru i decembru, sudila sam svetsko prvenstvo 20 godina u Papua Novoj Gvineji i utakmica koja je bila onako jako interesantna, jedna od najznačajnijih, to je polufinale između Severne Koreje i Amerike, tako da je trenutno to jedna od najznačajnijih utakmica koje sam sudila. Jel možete da ste našminkani, sređeni kada sudite ili to nije dozvoljeno ili je dozvoljeno? Dozvoljeno, ali nema potrebe, tako da u suštini imamo našu opremu i skoncentrišem se više na utakmicu, tako da ne razmišljam mnogo. Najavljujemo i suđenje, to je nešto novo, ili tako, sudit ćete 2019. Tako je. Stigao je poziv iz FIFA za svjetsko prvenstvo 2019. u Francuskoj. Isto tako ove godine u Holandiji je evropsko prvenstvo, mada umeđu vremenu očekujem još neke međunarodne utakmice i turnire. Uopšte naredne 3-4 godine će biti onako baš popunjen tim međunarodnim angažmanima, ali to su sve neke lepe stvari koje se dešavaju i to je prvi put da neko od devojaka u Srbiji dobije takva neka značajna takmičenja i ja sam jako ponosna i srećna zbog toga. Čestitamo, naravno. Hvala. A kažite mi, FIFA određuje gdje ćete, šta ćete, ili tako gleda vaše utakmice, kako sudite, ali tako to ide? Tako je. Na ova velika takmičenja, završnice, svetska, evropska prvenstva, olimpijske igre i slično, to utiče direktno FIFA. Uopšte na angažman na koju god utakmicu dobijem preko FIFA ili UEFA utiču na to, tako da imaju maksimalno poverenje u mene, stekli su već godinama unazad, tako da nema nikakvog problema što se toga tiče. Moje je da radim i da treniram kao i do sada, a rezultati će se pokazati, vidjet ćemo, nadam se, vrlo brzo. Imate lep posao. Šta su prednosti, a šta su mane? Pa, prednosti su naravno što se, pogotovo na ovom nivou takmičenja, što se mnogo putuje, što se upoznaju mnoge kulture, ljudi. Mislim, mana u suštini kao i svakom poslu ima, tako da, ali mnogo treba da se ulaže zaista i da se radi, i da se trenira i da se edukuje. Postoje mnoge stvari koje mora čovjek da se odrekne da bi došao na tako neki nivo, ali na kraju kada se vidi rezultat, vredi. Mane? Mane, pa ne mogu sada da kažem, ali u suštini kao svakom poslu ima dosta sujete, tako da sa tim treba da se susrećemo svaki dan, ali u suštini ja pokušavam nekako da sve gledam sa pozitivne strane, tako da ne obraćam mnogo pažnje na to, više sam usmerena ka tim lepim nekim stvarima i onda ne razmišljam mnogo o tim manama. Imate li vremena za te lepe stvari? Naravno, pa kako da ne, uvek se nađe. Može li muškarac da vas prati?
Obzirom da ste i na terenu i van terena. I, imate li vremena i da budete... Pa naravno, naravno, uvijek se nađe vremena za to, tako da nije problem da bude organizacija. Dobro, dobro, Svetlana, hvala lepo. Hvala vam. Drago mi je da ste bili moja gošća, da smo se upoznali, želim vam se najbolje. Hvala također. Pa jeste i strogi kada sudite ili se vodite nekim... Pa jesam, jesam, mogu da kažem da jesam, da. Dobro, znači onda vas takmičari baš... kritikuju pa, ili ne vole kako, ili... kako kada, ali u suštini treba uvek malo da bude čovjek. Ali ste bar... ni po babu, ni po stričevima. Tako je, upravo tako, da. Hvala lepo za najbolje. Hvala vama. Ja sam Darko Joksimović, osnivač i direktor pozorišta Talija, pozorišta za decu, a preporučujem da gledate Ritam Pazove. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Sonja Simonovska, moja i vaša gošća, holistički kouč, životni savjetnik, autor, energetičar. Dobro mi došli. Dobro našla. Često ste u Srbiji, mada živite u Beču. Jel stignete do Makedonije da odete? Pa stignem ponekad. Pa nisam ni tako često, ali trudim se da budem često. Odmah da kažemo, radionice su gde? Gde možemo da vas posetimo? Radionice su u Beogradu, znači seminar ličnog razvoja i za sve one koji su zainteresovani da poboljšaju svoj život. Su u Beogradu, a bit će evo i na Fruškoj gori, na Borskom jezeru, znači u prirodi se dosta održavaju. Nešto što je možda interesantno je aktivni odmor koji se organizuje na Fruškoj gori, u hotelu Andrevlje, jula meseca, tako pobići. Svakog jula, ali tako? Pa ovo je sad ovog jula. Da. Prošle godine je bilo na Borskom jezeru, edukacija. Dobar, gledalci mogu da podsjetim vašu Facebook stranicu, da se informišu o svemu. Vi ste i osnivač programa LEMS. Pa evo, recite mi šta sadrži vaš program i koje sve tehnike? Da, pa program LENS je proizvod, da kažem, mog 30-godišnjeg radnog iskustva. Ja imam preko 1000 odraženih sesija individualnog rada, znači sa ljudima koji žele da poboljšaju svoj život, 100 odraženih seminara u više zemalja, znači jako puno iskustva, tako da ja sada obučavam ljude koji žele da rade kao kouče, ali ovo je specifičan coaching, holistički coaching, zato što obuhvata sve tehnike i mentalne, energetske, telesne, tako da pruža jedan sveobuhvatan rad na sebi. To je nešto što niko ne radi u Srbiji, tako da imam dve edukacije, to je za holističkog kouča, znači da radi, ljudi se obuče da rade s drugim ljudima kao kouči i plus toga MFP kouč, to je za čitanje iz morfičkih polja. To je tako ovaj. Kome je namenjen vaš program? Moj program je namenjen svima onima koji žele da spoznaju sebe, koji žele da poboljšaju svoj život i koji se interesuju za pitanja zašto sam ovde, kako ovaj svet funkcioniše i da za sve one koji žele da žive srećnije, da ostvare svoje ciljeve. Možemo li da živimo srećnije? Naravno da možemo. Ajde odmah jednu vežbu da nam pokažete. Evo, cilj ja sam moga se... rada je živeti. Da budu ljudi srećni i zadovoljni. Znači, taj program LENS je u stvari moj, da kažem, konstrukt, pošto je moje prvo zanimanje neko nekadašnje diplomirani mašinski inženjer. I sada je ovo konstrukt, znači nije mašina, ali je jedan program koji kao mašina, ono, pomaže da živimo srećnije. Da nam pokažete nešto praktično. Ajde, hoćemo neko disanje ili da nešto. Da vam pokažem nešto. I da nam bude bolje odmah. Jasno, da vam bude bolje. Znači, jedna od stvari je svesno disanje. Znači, to nije nikakva tehnika. To je ono kako mi dišemo u svakodnevici. Ali samo idemo sa svojom pažnjom na disanje. Znači, udisaj na nos, izdisaj na usta. Ne govorimo sad ovdje o pravilnim disanjima, da ljudi se ne zbune i ne mešaju ovaj. Dobro. Ali to je prapočetak učenja pravilnog disanja. Tako znači, počinjete znači, na seminaru. Znači, svesno, da samo svoju pažnju prenesemo na disanje. Ono, udahnemo duboko i izdahnemo. I da nam je pažnja tu. Ono, misli dolaze, prolaze, a nama je pažnja na disanju. Znači, dovoljno je 2-3 puta ovo da se uradi. Znači, ovo je ova tehnika koja jako brzo pomaže u svakodnevnom životu. Samo, koliko da smo iznervirani, ono ili misli su po glavi, brige, ne znam što. Samo se prenese pažnja na disanje.
neko je kudi sa iznosila, već se smanji, već se smiri energija, već nismo onako ovaj... Možete kažete kad se ja iznerviram i kad ne znam i da brojim ni od 10 ni do 1, jeste, baš da to tako. Uradim, i onda ste, onda šanse, ste, onda ste drugačiji. A sljedeći korak, znači sljedeći korak je spustiti samo ovaj svoju pažnju na grudi, znači na srčanu čakru. I onda ste već kako drugačiji. Kako ste rekli, šta da radimo, da spustimo? Spustite vašu pažnju, koncentraciju. Dobro, da je pažnja skoncentrizana na grudi. Na grudi, znači gde je srce, na srčanu čakru. Dobro. I sa tim ovaj, svesnim disanjem. Smireni smo. Biće nam bolje. Biće vam bolje. Probat ćemo, moramo da vežbamo. Da. Moramo da vežbamo. Da. Kažite mi, napisali ste evo i dve knjige, jedna je tu, samo ste jednu stup da mi donesete, drugu niste mogli. Da. Ovaj, to je i knjiga, to da, da, ova druga knjiga, to je knjiga Zašto, znači ljudi se pitaju zašto se meni ovo dešava, tako da je u knjizi objašnjeno šta, kako, zašto, zašto nam se dešava to što se dešava, zašto se razboljevamo, zašto smo tužni, zašto sretni, i to je u vidu romana, tako da ovaj, feedback čitalaca je jako dobar, dopada im se knjiga. Vašim programom vežbi izlazimo iz nekih teških, komplikovanih situacija. Da, upravo je to cilj, zato što je to ovaj, ja celog života se time bavim. Znači, jednostavno ničim drugim istražujem ljudsku psihu, znači na svim nivoima i sa strane psihologije i duhovnosti i sve to zajedno i energetskog rada i ovaj, i isceljujem, ali u smislu ne isceljujem da neko dođe pa sada mi preda njegov problem, već isceljujem tako da ljudi doznaju poruku njihovih bolesti i onda ih vodim da te samoisceljujuće snage organizma se podstaknu. Oni koji su zainteresovani, sljedeći seminar u Beogradu 10. 11. marta, to je vikend seminar, to je integrativno disanje, jedna specijalna tehnika, jeste. Znači na sajtu www.lens.co.at su svi termini. Aprila meseca je edukacija za čitanje iz morfičkog polja. To je veoma interesantno. E, to nam recite. Šta je to? Da, morfička polja su prema biologu Rupertu Sheldraku polja koja su informacijska polja koja znaju sve, gdje su pohranjene informacije svih živih bića, biljaka i životinja, to je celog univerzuma. Drugi naziv za morfička polja su jakaša zapisi, oni koji se sreli s time. I mi možemo da postavljamo pitanja, znači sa specijalnim tehnikama iz svoga života, znači iz bilo koje oblasti, iz oblasti zdravlja, iz oblasti financija, posla, znači kako da postignem taj cilj, šta mi je potrebno da postignem to. I onda dobijamo ovaj, informacije, dobijamo odgovore. Tako da je to dobro i za ljude koji žele, znači, da poboljšaju svoj život. I ovo je jedan revolucionaran, mogu da kažem, korak u coachingu, kao i u psihoterapiji, u mnogim pomagačkim metodama, jer može sa odgovorima jako brzo da se dođe do rješenja i mnogo brže da se pomogne klijentima nego ovo, sa klasičnim tehnikama. Na zapadu se to koristi u biznis konsultingu, koristi se u medicini, lekari koji su obučeni za čitanje iz morfičkog polja, i onda to je u stvari proširenje intuicije, ulazak u sebe, i tako da se kombinuje na primjer klasični rad bilo u kojoj struci sa ovom proširenom intuicijom i daje veoma dobre rezultate. To ljudi mogu da nauče. Znači, ja držim edukacije za to, mogu, znači, da se vide. Znači, da se možemo da naučimo. Sve može da se nauči kada je tu dobra volja, kada je želja da spoznamo nešto, da život nije samo ono, idem na posao, idem ovde, spavam, jedem, ima ali mnogo, mnogo veće. Ali moramo naći vremena za sve to. Jeste. To je ovaj nešto gde isto holistički coaching može da pomogne, kako da strukturiramo svoje vreme, jer ima vremena. Kad neko kaže nema vremena, to nije tačno. Ima vremena i to može stvar, da se uredi. Stvar organizacije. Jeste stvar organizacije. Gledalci mogu da posete YouTube kada ukucaju vaše ime ili tako ili lens, pa onda vi pričate kako zaustaviti loše misli, pa tajna lepog izgleda, pa ekspres način za podizanje vibracije, kako zaista ostvariti svoje želje. Oni u nama mnogo se nerviraju, oni u nama mnogo nervira, da. Pa ljubav prema sebi. Ja sam to pogledao pa mi se to dopada, inače toga ima jako puno. Kako birate teme?
Pa biram teme najviše od svojih klijenata, kao što sam rekla, ja sam godinama radim s klijentima, znači to su bukvalno hiljade i hiljade sati sesija individualnog rada gde pomažem ljudima da ostvare svoje ciljeve, da poboljšaju svoj život. Tako da teme sa kojima oni dolaze su u stvari inspiracije, dobijem i puno pitanja i onda je to inspiracija, ima onih koji ne mogu da dođu iz bilo kog razloga, ja živim u Beču, mislim radim i na Skype i tako, ali koji ne mogu iz nekog razloga da dođu, tako da evo širim to znanje, to je moje životno iskustvo, da preko videa ipak nešto mogu da odrade za sebe. Šta savjetujete gledalce? Pa gledalcima savjetujem da ne zaboravljaju sebe, da smo mi jako puno kod drugih, malo kod sebe i kao sve trčimo za nekoga. A stvar je da ako mi sa samim sobom nismo u onoj dobroj energiji, onda i ne možemo da pomognemo drugome. Znači, ono što je najvažnije, to je ulogu samog sebe. Ulogu u smislu edukacije, u smislu usavršavanja, u smislu pažnje samom sebi. Kada ujutro ustanemo? Kada ujutro ustanemo, prvo da se zahvalimo što smo dobili još ovaj dan, što možemo da gledamo, dišemo, pričamo, jer nije to samo po sebi, ne podrazumeva se to da svakog jutra kad otvorimo oči da smo zdravi, da možemo da ustanemo. To mi mislimo da je tako, ali faktički to je poklon. Znači, zahvaliti se, ne znam, univerzumu, Bogu, kome, stvaraocu. U sebi ili naglas? Kako god hoćete, bitno je da ta zahvalnost ide odavde, iz srca, da nije samo ono kao recitacija. I onda sa tom zahvalnošću krenemo u dan. Dobro. Sonja, hvala pošto ste bili moja gošća. Danke, auf Wiedersehen. Dođite mi hvala opet. Puno, da kažemo hvala samo puno. Seminar u Beogradu. Seminar u Beogradu, integrativno disanje, znači jedna tehnika kroz koju se dolazi do tih proširenih stanja svesti. I posle te tehnike se osjećamo tako rasterećeni, znači kao da je neki teret pao, jer bilo kojom govornom tehnikom ne može da se dođe do tih problema koji su negde pohranjeni kod nas. Tako da prvo izgled svežiji, lepši, odmorniji, rasterećeni, to je vikend seminar. Vaša knjiga. Izvolite knjigu Zašto je poklon od mene. Hvala lepo, želim vam sve najbolje i dođite mi opet. Hvala puno na pozivu, doviđenja. Ja sam Karlo Polak, predsjednik Udruženja ljubitelja železnice. Vozite se železnicom, volite železnice i gledajte emisiju u Ritmu Pazove. Vidite, poštovani gledalci, moja sledeća gošća, Sanja Gašparević, Novi Banovci. Dobro mi došla. Bolje te našla. Jesi vredna, radiš, jedva smo se dogovorili za ovaj termin, zamalo da ga odložimo, ali hvala ti što si došla, imaš puno posla. U pitanju je nešto novo kada si ti u pitanju. Da, da. Ili novo i staro, doduše ovo je staro. Ovo je staro, ali dobro, pa uvijek moramo da napredujemo, da idemo napred. Dobro, ne valja tapkati u mesec. Da kažemo gledalcima, da. Šta je to novo? Pa novo je, pa uvek svako napreduje naravno, se gleda u svom poslu da negde napreduje. Ako se budemo bazirali samo na jedno, onda to neće valjati. Pa sam malo krenula u restauraciju nameštaja. Tačnije, krene od onog, ja mislim da smo to u nekoj prethodnoj emisiji rekli, ne treba ništa bacati od starog nameštaja. Pa se to sve da popraviti, to sve da liči na nešto mnogo lepo, veruj mi, zato što novi nameštaj koji ljudi kupuju nije kvalitetan. Sve ono nešto staro što smo nasledili od naših baka i deka je daleko, daleko kvalitetniji, od mnogo boljeg materijala, od drveta pre svega, od punog drveta napravljeno. Zašto bi neko bacio puno drva i kupio ivericu? Savet gledaocima da savjet to je, nikako da. I ne rade, pozovu tebe. Naravno. I bit će kao novo. Mene, evo, ovdje si mi i donela, da, evo, donela stolicu. Sam, jeste, jednu stolicu koja je bila bukvalno za bacanje. Znači, to je bilo otpad. To je spašeno sa nekog otpada. Dobro, šta si sve radila? Pa ništa. Kako ide taj... To je prešmirglano, dobro prešmirglano. Dobro, znači mora dobro da se prešmirgla. Tako, mora se prešmirgla. Počupan je taj stari materijal koji je već bio potpuno izanđao, pocepan, sunđer je. Naravno, ja sam odradila moj deo posla, to je farbanje i lepljenje salvete. Znači, dala sam mu neki novi izgled, malo života, unijela u to. A jel ti biraš šta će, da, kako će da biti? Jel se konsultuješ sa uglavnom klijenti? Ja. Uglavnom ti. Ja.
U stvari, naravno da se konsultujem, pustim negdje njih da oni kažu neke svoje želje, treba to uklopiti naravno, ali negdje da gledam da moja reč bude zadnja, jer ne volim, ne razumeju se ljudi mnogo u to kako, šta, kako, onda ih negdje posavetujem, nemojte preterivati, nema potrebe, manje je bolje, uvek, uvek je. Ne treba preterivati, ne treba to prešarati i onda će mi reći, aha, šta si sad uradila, ajmo sad popravku, popravke nema, popravke ne radim, ovo je baš moja stolica. Mislim, baš imam malo komada, nažalost, u svojoj kući koji svaki majstor malo svog rada. Ovo je baš u mojoj kući, u ćerkinoj sobi i super, eto, uz pomoć jednog majstora koji je to lepo istapacirao, odlično je to. Gledalci će pogledati, tu je i ogledalo, tu su i stari ormari, tako tu je sve staro, kreveti, da, sve staro, izgleda kao novo. Kao, jeste. To se doduše na zapadu mnogo više, u zapadnim zemljama se to mnogo više ceni nego kod nas. To tamo spada u red umetnosti i jeste, to je primijenjena umetnost, to se posebno izučava na fakultetima. Međutim, kod nas je to sad se sve nešto svelo na ono, to sad svako može, znaš. Svako to proba, kad negdje zaglavi se sa nekim pitanjima koje ne može da reši, onda polako ljudi dižu ruke, shvataju da je to ipak jedna ozbiljna stvar. To ima i prilično teškog fizičkog rada. Misliš, pokušavaju sami da urade, posle zovu tebe u pomoć? Da, to se dešava. Da, onda spašavaju, vadi, čupaju. Mi u stvari mislimo da sve to da može možemo, da se reši jednom četkom i malo boje, da. Međutim, ne, ima tu malo. Kad se radi o ovako finim stvarima, onda treba malo. Dobro, onda kada malo te pozovu i kada zatekneš... Pa ništa, onda šta ću? Iz početka. Ću? Da, čupam to što uzmeš u svoje ruke i... Naravno. Onda radiš mirgla i onda rade četke i tako. Liči to sve super vode na kraju. Šta imaš u glavi tog trenutka dok radiš? Dobro, kad krene recimo boja i kad krenu salvete i... Pa vidi, najlakše mi je kad poznajem osobu za koju radim. Ili, evo, kao na primjer današnji primjer, bukvalno dolazim sa jednog posla gde sam vidjela devojčicu i mnogo mi je bilo lakše kad je ona došla iz škole. Ja sam već bila u pola posla. Radim inače njen spavaći krevet. I ona kad je ušla iz škole je došla, sva tako... Užurbana je ušla i mnogo mi je bilo lakše da sad taj finese, znači to lepljenje salveta i taj život tom krevetu, bukvalno kad sam nju vidjela. Mnogo mi je bilo lakše da složim kako će krevet izgleda kad sam nju upoznala. Već pre toga je bilo gledam po sobi šta bi uklopila, gde, kako. Međutim, ona je bitna. Nekako me ljudi inspirišu. Trenutak kada poznam osobu s kojoj treba nešto da radim, pogotovo kad su veći komadi, to su ozbiljniji poslovi od ovako sitnih stvari. Ali te komade veće kad radim, vrlo mi je bitno da poznajem kome radim, meni. Šta se desi tog trenutka, oni tebi kažu da imaju neki stari namještaj, da dođeš da se to restaurira ili kako se kaže već to? Pa restauracija. Da, to jeste restauracija, da, to jeste. To je uglavnom ako su stare stolice, to je i čupanje megla, to je kompletan rad. Tu već mora i stoler da dođe da odradi svoj deo posla, pošto ja, sorry, ovo tapaciranje ne mogu samo da odradim. To mora neko, još uvek to, zamisli, nisam vična, to ne znam da uradim. Je li moguće? Pa, eto, ja moguće. Mislim da bi probala, to je sljedeća faza u kojoj ću probati i to da uradim. Ma mislim, nije to ništa, verovatno to može da se uradi. Sve sam probala, pa ću i to. Sve može da se sredi, ili tako? Sve. Nema što ne može sve da se sredi, da, se, da bude još... Jedino ne pristajem da radim neku ono pohabanu ivericu, da ne nabrajam te firme sad nove koje proizvode taj novi nameštaj, ultramoderni. Dobro, ti otvoreno i kažeš kada te pozovu, to ne može. Da. Od toga nema ništa da, bacite. Da, ne želim, zaista onu lakiranu ivericu ne želim da radim, to ne. Ali golem ljudi koji me zovu, oni znaju. Zovu me ljudi koji poznaju moj rad, koji znaju o čemu se radi. Ne možda moj rad, ali ako im kažeš dekupaž, onaj koji zna šta je ta tehnika dekupaža, oni te onda zovu i to su uglavnom stari stilski nameštaj, stari komadi. To su uglavnom oni, znaš, tamno brown, pa sad to sad već dosadi ljudima posle izvesnog vremena, treba tu malo, dajmo malo boje, dajmo malo, ne mora biti salveta, može biti samo boja i samo tako to malo izgrebane ivice. Znači, ne mora. I to sa, recimo, sa malo boje, sa malo izgrebanih ivica već izgleda mnogo, mnogo bolje. Već se malo unese života u prostor. To se isto dogovaraš? Sve se dogovaramo. Sve se dogovaramo kad, kako, zašto. Tako malo gostujem po kućama. Cene? Pa i oko cene se dogovaramo. Sve se dogovaramo. Da, sve. Gledalcima mogu da podsete i tvoju Facebook stranicu. Tako je, tako. Da vide pre i posle, mada će ovdje u emisiji pogledati. Jeste. Kako te skada pre i posle. Ali evo nešto što si ti do sada i radila. A se ovo više ne radi ili se još radi uvijek radi? Radi se još uvijek. Još uvijek ima. Pa dobro, ja imam neke stalne klijente, kako bih rekla. Ljude koji znaju prosto kod mene šta mogu da očekuju, šta znaju.
poklon kad im treba, to se zove nekad i onaj poslednji minut. Da li molim te brza hitnama, uvek ima neko rešenje. Uvek imam neko rešenje, da, za sve. Dobro, znači kad nam zafali inspiracija i nema poklon, sad ti si tu. Kod sve krve treba, evo, tu sam. Rešavam sve probleme. Savet gledalcima da stvarno ništa ne bacaju od tog ali starog namještaja, ne govorimo o ovom novom što dobro, jedino ako se baš nešto rasklimalo, možda i tu postoje rešenja. Uvek postoji neki malo lepka, malo nečega bolje i to, nego verujte mi, ovo novo što se kupuje sad je... Da, stvarno je šteta bacati. Te stvarno je šteta bacati. Da to ne može stvarno nigde više nije da se kupi. Ne, ja ni ne znam da to neko pravi, iskreno. Mislim, kod nas, ne znam. Zaista sve što pipnem sve je iverica. Ako neko i pravi, to je nešto onda verovatno i jako skupo. Zašto biste bacili nešto, a kupovali preskupe stvari? Nema potrebe. Ima tu još nekih lepih iznenađenja, sad nećemo o tome. Da. Nekom drugom prilikom. Ali Bože zdravlja da, eto, se firma širi. A naravno. Hvala što si bila moja gošća. Hvala i želim tebi ti puno uspeha. Pozvao. U vina se ne razumeš, ali bit će kako to sako ne reka. Razumem. I u vina se razumeš. Da, naravno. Dobro, onda ćemo nekom drugom prilikom. O, to ćemo drugom prilikom. Evo, ovo je za tvoju suprugu, ali baš hvala. Za nju. Hvala, dobro, tu ćemo. Pošto ti uvek dobiješ od mene neki poklon, sad malo za nju. Dobro, pa ne znamo će biti ovo dovoljno za sve one nakite. Džinđupe, da. Stvarno? Da. Da, da. Dobro, drugi mnogo pićemo toga već. Ima. Ne, ne, odlično je ovo, pa neka stavi u dve. Za početak. Da. Za početak dosta. Hvala ti sve najbolje. Hvala i tebi. Ja sam Živan Pašić, šumar iz Čortačke šume u Nacionalnom parku. Čuvajte prirodu, uživajte u njoj i gledajte emisiju U ritmu Pazove. Nešto jako lepo, poštovani gledalci, vidite u kadru. Nešto lepo, slatko, zanimljivo. Aljona Žugić, moja vaša gošća. Dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našla. Dolazite mi iz Rume. 6 godina ste već u Rumi, inače ste iz Ukrajine došli. Jeste. Profesor ste? Profesorka ukrajinskog, ruskog jezika, socijalni pedagog, ali eto, nekom stečenjem okolnosti ne radim za strukom, eto sam prešla u posla stičare. A zašto ste se odlučili za tako nešto? Jeste to radili u Rusiji pre, odnosno u Ukrajini? Nego bavim se poslastičarstvom oko 2 godine, otprilike. Pošto sam počela da tražim neko zanimanje, nešto što mogu da radim od kući zbog toga što ne mogu da budem puno odsutna zbog dece. I onda sam mnogo toga prevrčala u glavi šta bi, ali meni je jako bitno da to nešto bude meni što sviđa. Znači, ne mogu nikakav posao koji je automatski, mašinski, ništa to da radim. I polako to gledanja tih slika, internet i privlači meni ta ideja slatkih stolova. Ono što se počelo da se plasira na zapadu, recimo Amerika i u Evropi dosta toga ima. Kako to sad polako se umjesto torte da, dolaziju cupcake-ovi koji se slože recimo u tortu ili cake popsovi kao što te kuglici. Od čokolade sa različitim sastojkama. I također dođem na te medenjake. Zašto? Zato što meni je bilo veoma zanimljivo kako to ljudi rade. Znači, ja nisam mogla da shvatim kako, jel to ne možeš gumicom obrisati, ne možeš to popraviti. To kad crtaš, onda gotovo. I onda ono, kad kažem sebi, ako neko drugi može, mogu i ja. I ajde da probam. I onda sati i sati neke obuke, sediš, gledaš, čitaš, različiti video, nešto moraš i platiš da bi se naučio, mislim kao što i svaku školu, onda sati i sati probanja, ono kad svi legnu da spavaš ti onda vežbaš i vežbaš i onda polako to negde dođe do ono recimo ono što bi ja volela da vidim šta uradim. I znači ovo je vaših ruku delo. Jeste. Dobro govorite srpski, obzirom da ste samo 6 godina u Rumi, jel su, dobro, slični su ruski i srpski, ili imate, šta vam najviše problema za da je gramatika? Pa, znate, ja bih rekla čak da je moj maternji jezik, ukrajinski, više sličan. A, zbog više izgovora, sličan. Jeste, čak više sličan srpskom. Možda, pošto meni je Srbija nije ni prva strana država gde živim, ja sam živjela u Kini, oko 4,5 godina. Jel znate kineski da pričate? Jeste naučili kineski? Pa, znate, nisam namerno učila, nego progovoriš kad ti treba. I tako je pa kineski reč baš po reč. Težak, jeste jako težak. Je težak. I mnogo razlikuje, tako da ono, čisto tu potrebu da obavim, da odem negde u prodavnicu, u ambulantu. Jel se javite Kinezima tamo u Rumi kada odete negde u prodavnicu, da su Kinezi i nešto popričate sa njima? Znate, ne, ja mislim da oni su toliko osjećaju ovde strano,
sad da se malo onako povučene, one malo drugačije nego Kineze u Kinje. Tamo one svi su budu više nasmene kad vidi. I Kinezi svi pričaju više srpski nego kineski. Jeste. Evo recite mi, kad smo kod medenjaka, to je neki ruski recept, ili tako? Yes. Samo vama znali, jel otkrijete tajnu ili ne? Iskreno, ja ne otkrivam tajne. Mislim, otkrivam bilo kakve recepte, dobro, osim ove. Dobro, podrazumeva se da je tu med, da je tu testo ili tako šećer, ali to je... Sad ću reći, to je jedan staroruski recept. On ide kao jedna vrsta medenjaka, tako se kaže, vrsta medenjaka. Jedina razlika da ja ovdje ne stavljam med, nego to se rade, recimo, posebnom tehnikom, zaprže se šećer. I onda ja tu ne dodajem, recimo, za boju, nikakao, ništa toga ne dodajem. Jel, ako pravi se od meda, često budete sve to jako ten. Dobro, i onda znači, se doda kakao. Je boja. To je prirodna, apsolutno boja, da. I onda ide, kao što u svaki klasični medenjaki, ide jedan komplet začina. Uglavnom, ja koristim jedno 4-5 začina koje tu održavaju, ne samo miriš, nego održavaju tu... Mekoću. Ne mekoću, nego daju tu neku dugotrajnost. Da, da se one ne kvare. I oni jedino sada, recimo, ja ne znam, meni jedno 5-6 mjeseci, tako sam čula, negdje je bio stajao, pošto ljudi to nekad ne žele da pojedu, koliko, nego žele da to se čuva. Koliko vaši medenjaci mogu da... Eto, mogu da stoju, ja kažem, pa znam da i do godine dana mogu biti. Do godinu dana? Da. I oni jedino malo stvrdni. Kome medenjaci stoje godinu dana? Kako ih ne pojedu? A ima, ako neko dobije za poklon gdje je lepo pisano ime, neka lepa čekajte, čestitka. Znači, ja sad ovaj ritam ne mogu da jedem, samo da ga gledam. Pa molim vas, pa moram da probam svašta. Ili ću se možda zasititi od ovih medenjaka, pa onda neću jestite. Dobro, šta još radite? Radim cupcake-ovi i htjela bi baš ovom prilikom malo objasnim tu razliku. Jer ovdje, kad se kaže cupcake, mnogi pitaju kao, to su muffini. I to baš neka mala zabuna, jer to stvarno bude principijalna razlika. Cupcake, to je u suštini mala tortica. Znači, kako mi zamišljamo tortu, da ona mora da bude jedna lepa kora, fil, krema, ukrašeno, a muffin, on u suštini samo ima taj oblik, ali on može biti sladak, može biti slan, on ne mora da ima kremu na sebi, on može da bude u sastavu samo sa suvim grožđom ili orahom ili nečim tim što opet napravi njega lepim. To je lepo, ali to nije cupcake. A cupcake, recimo tako u vrstu kako što ja radim, prvo je uslov. Ja nikad ne koristim, recimo, neke namirnice koje je zamena za prirodne namirnice. Mislim, samo maslac, ja nikad ne stavljam margarin. Jel to zaista ošteti to ukus? Ne radim toga nikad. Recimo, čokolada ide baš prava, ono, 70% kakao, ono što ide baš za jelo. To, ako je pavlaka, to je... Recimo, ne one veštačke pavlake, ne biljne pavlake, nego samo mlečna, prirodna. Znači, ne koriste se ništa ono što se radi od praha, od šlag. Znači, ništa to, nego sve ono, baš prvo meni cilj bio da je to bude ukusno. To je moj prvi cilj. A onda, odnosno, ukrašavanje, jel to sad mnogo bitno, jel to jako često ljudi uzme uglavnom za poklon. Poklon za rođendan, za svadbu. Jel radite i torte, radite po porudžbini ili samo ovo što vidimo na stolu? Uglavnom radim samo ovo. Jer mislim ovdje... A nekako sve više se ovo na rođendanu viđa, a ne recimo rođendanska torta kao nekada. Eto, baš zbog toga, jel sad kažem, torta kao torta, ona uvijek je prisutna, jel mora da se duva svećice, da. To jeste neka tradicija. Ali je mnogo više ovih cupcake-ova. Zadnje vreme jeste. Počelo jedno po jednom, ljudi nekad uzmu neku manju tortu negdje kupi, ne sad veliku, ali volje sad nekih poslastica. Simbolično, da? Da. Ali sve više medenjake i cupcake-ova. Yes. Pošto opet neko ko voli da bude, kaže se kako u trendu, ono sad da bude malo modernije, možda savremenije, gdje se to vidite kao lepe te stolovi, sada voli one to sad. I tako... Gledalci mogu da posjete vašu Facebook stranicu. Jeste. Tamo imaju vaš telefon, kontakt gdje mogu da vas jeste, pozovu, naruđa. Koliko vam je vremena potrebno da sve napravite? Ja uvek preporučujem da se javi barem 7-10 dana napred, zbog toga da se prvo sigurno rezerviše termin. Jel sad, uvek se desi nekomu treba nešto hitno. E, sada tu moraš na upit.
Recimo, ako dva dana vama treba nešto da se uradi, onda se javite i onda prosto pitate da li ima ili nema uslova da se nešto stvore sad, ako nešto baš hitno. A uglavnom, barem nedelju dana, jel to sad, kažem, kao što recimo medenjaki. Tu sada proces samo od sebe traje nekoliko dana. Jedan dan se pravi testo, ona mora da odstoji, ona mora da poslije već ček za drugi dan da se napravi, da se ispeći. Onda ponovo dok se pravi te glazure, svaki put to se suši posebno. Jel vam neko pomaže? Jel se sami radite? To radim sama. Se morate sami. Yes. Ali čine mi to veliko zadovoljstvo. Dobro, ali kad je neka veća poručbina, isto sve stignete? Pa stigneš, pošto onda ajde, nekad ne spavaš, mislim, dobro, ajde, poslije ću odmoriti. Sami se organizujete? Jeste, jer opet gledam tako da sve bude sveže. Šta meni je mnogo bitno, ja uvijek pitam kad vama treba, čak za koliko sati treba, da ja znam, meni je razlika, da li 9 sati ujutru ili 7 uveče. Ja uvijek to uradim tako da to bude najbolje, najsveže u tom trenutku. Jer znam da se to negdje se nosi, to opet neko vrijeme da potraje. Ja za koliko godina to radim sada, meni vrate se samo dobre reći nazad. Nikad nisam čula nešto u neku kritiku, nego kažem, mi smo mislili da će to biti kao lijepo, ali se iznenadili da je to bilo ukusno. Šta vi predlažete da ja sad od ovoga probam? Ja se moram sad ovo da probam. I jedno, i drugo, i treće, i četvrto. Ja bih preporučila, kao što si imao prvi put proba, to vjerovatno ovaj u beloj korpici cupcake sa Eiffelovom kulom. Ne, a, ovaj s Eiffelovom kulom. Dobro, malo do Pariza da odem. Do Pariza, malo da. To je čokoladni, kažem, triple čokolada. Unutra čokoladni fil, gore drugi čokoladni fil. I on je nekako najpopularniji, inače mnogi su vrate se baš po njega. Oni su sa vama u dogovoru kad su i ti filovi u pitanju kako hoće, da li hoće tako ovako ili jednostavno vi tako napravite i to je to? Ne, ja uvijek idem tu na saradnju. Što bi htjeli od filova, ili tako? Ovo je karamela, kako se ne varam, tako? Ali ne, kao, ne mešam tu kao filove, nego ima već kreiran, recimo, cupcake. Recept. Da, kreiran cupcake, recept, eto, on je takav. I sad ja tu predložim, imam uvijek tu sliku preseka, mogu ljudi pogledati šta je unutra, znaju šta ću dobiti. Objasnim oko ukusa, jer ukus je stvarno različit, nikad ne možeš pogoditi ako ne znaš šta čovjek želi. I sada, ako neko voli čokoladu, to nema gubitka, uvijek ovo preporučim, pošto znam da će to svidjeti. Sad, kad se u pitanju voćke, sad recimo ovo je sa karamelom, cheese kremom, voćnim filom unutra. Ovo je nešto sa zelenim filom novo, što je baš sada ću plasirati novo za mušteriju. To je carrot cake, sad kažem sa karamelom opet. Inače i karamelu to isto pravim sama po nekom specijalnom receptu. To je sve, baš sve pravljeno. I isto cheese krema sa pavlakom. Također su novo pojavilo, to je ovdje u rozim tim korpicama, za razliku, kažem, isto čokoladne, ali sa višnjom unutra. Isto nisam, znate, uvijek gledam da to ne bude nešto klasično što su svi navikli. Nego uvijek se ljudi iznenade kad to ukusi. I meni to bude mnogo drago, da. Kao nisam očekivala šta će to biti unutra. Znači, ja moram sad sve ovo da probam. Apsolutno sve. Ovo sve dijetalno, tako to mi neće to naravno ništa biti naravno loše i neće se odraziti na težinu. Hvala lepa, Ljona, što ste bili moje gošće. Želim vam puno uspeha. Puno. Vrlo ste talentovani, a ovo srce je... specijalno za vas. Za mene. Hvala vam lepo i sve najbolje. Hvala puno. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije.
Salon lepote Mimi, novo, mezoterapija kose, mezoterapija lica, dijamantska dermoabrazija, hollywoodski sjaj, mezoterapija tela, redukcija celulita i lokalizovanih masnih naslaga, Ćirila i Metodija 26 i Ćirila i Metodija 15, lokal broj 2, 310 052 063 82 11594. Salon lepote Mimi. Ničega se u životu ne treba bojati, samo treba razumeti. I ovo druženje polako privodimo kraju, gledamo se sljedećeg četvrtka u 18, a reprizni termini petak u 18 i subota u 12 časova. Pratite nas i putem društvenih mreža. Najsretniji je onaj čovjek koji je učinio sretnima najviše ljudi. Do gledanja do 7 dana, svako dobro i u zdravlje. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.